Gospođo Đorđević, evo ove godine ste učesnik Banicijade u mesnoj zajednici Novi Zavoj. Šta ste vi pripremili danas? Ja sam pripremila pitu sa pečurkama, vrganje i lisičara, razi luk i paprika. Kako se pravi idealno testo za sukanu ili za razvučenu banicu? Pa, mnogo prosto. Samo, treba vam samo brašno, so i mlaka voda da se zamesi testo. Onda odstoji jedno pola sata i onda kasnije za razvlačenu banicu se prave mali loptice koje se mažu sa smast da bi kasnije mogle lepo da se razvuku. Razvlače se, krajevi se od strane, uvije se kora i nema lepše banice od toga. Kakve kore kupovne kad možemo i sami da pravimo, ali tako? Kakve kupovne kore kad imamo mi sve naše domaće i prirodno i zdravo. Ja se nadate nagradi danas? Što da ne, mi smo uvek tu.